Ба, па то би аз на говно не знаю шиптарай. Ебен ти Бога. Якоба, не гре он ку шиптарио кандидират, курба, мешана. Ке не се јао, ке не се јао, ке ке јунак. А? Ја! Уси сте малу сран, пар камадона, веш кај, ке ми е знал лото написат, вам бу му сам три камере купу. Ај проф! Мате му поиска. Его. Ја! Его три. Ожио! Его три, по шкоти. Кажем по шкоти. Шкоти, то са шиптари. По шкоти, кикна. Шкот ма виски само, шиптар, шиптар га тут могу мет, па га тут нима. Јас сум вец Кернер Берга спил кукар за го шиптар је парделан, а ве? Па же веду кај то. Ајде, гремо, дај, ајде, Јури, Јури. На молитва се видимо. Јури, верај во ја молитве. Тако. Јутр бо па дрек плава по Лублан, ја, е, кваво. Тове, кувичо па сигурен. Ја.